Što se tiče ovih, da kažem, opasnih stvarčica, kako njima ne smeta toplo, jaka toplota, hladnoća, ne? Postoji, znači postoji preporuka proizvođača za optimalno skladištenje i čuvanje na određenoj temperaturi, na određenoj, znači sve ima svoje. Mora da postoji prirodna i veštačka ventilacija, to je prvi uslov, znači prozori su jedno, ventilacija je drugo, jednostavno mora da se ispoštuje taj neki, ajde da kažem tako, sertifikat koji su za svaki reagens koji se dobija, ide u službu zaštite kod nas, pa oni nama proslede, da bi jednostavno, znači svaki reagens ispoštovali maksimalno za pripremu i za rastvar. To je jedan deo te neke opreznosti koja u stvari mora da krene od samog starta. Da. Znači da bi taj reagens imao svoju aktivnu, znači stranu, mora da se ispoštuje neka preporuka proizvođača za uslove skladištenja, korišćenja i svega ostalog. Znači to je jednostavno nešto što je to tako kako jeste i to je to. Ovde su trenutno 30 tona određenog reagensa, plus, znači mi trenutno sad imamo ovde 3, odnosno 4 reagensa koje koristimo. To su ksantati, penušači, neke različite vrste i kolektori, znači to je nešto što trenutno koristimo u flotaciji. Ranije se koristilo i mnogo više reagenasa, potrebe su flotacije bile takve, radilo se sa specifičnom rudom, nekad kad je bilo potrebe za nekim drugim reagensom, isto tako je nabavljan, kupljen, korišćen, kažem, opet sve zavisi od te rude koja se koristi u flotaciji. To bi bilo to. Ovaj deo je tamo za skladištenje prazne ambalaže, ovaj deo tamo, i to je jednostavno, postoji tako napravljen plan, znači počev od za pripremu i rastvaranje reagenasa do plan magacina skladištenja, znači mora da bude odvojena prazna ambalaža, mora da bude odvojen svaki reagens posebno, upravo zbog tog nekog, ajde da kažem, da ispoštujemo sve uslove proizvođača. Da, da se ispoštuju uslovi proizvođača i da se ove, što kaže, zaštiti radnik najvećim. Sve to se u stvari radi zato što služba zaštite na radu je ta koja nama propisuje uslove, koja nas obavezuje da uradimo onako kako treba, da ne bi došlo do povređivanja, trovanja, bilo kako, na bilo koji način radnika i jednostavno smo u obavezi tako da radimo. Ovde imamo samo jedan bunker za skladištenje komadnog negašenog kreča. Znači, svi kamioni koji dođu sa tim krečom, transport se vrši, ovaj skladištenje se vrši ovde. Istovar je na tim rampama. I iz ovog bunkera, znači, trake, odnosno vibrododavači povlače kreč koji ide na rastvaranje. Trenutno je on sad hidratisao, pokupio onu vlagu iz vazduha, on se malo rastvorio tu, ali uglavnom takav jedan kreč koristimo dole za rastvaranje. Ovo je nataložena prašina, kamioni kad dođu, kad iskipa jednostavno, to je puno, da. Meni se čini da je dovoljna ta prašina, da bi malo što... Pa dobro, ovo je sve... Došli ste kada je jednostavno u nekoj fazi gde je sad sve to, kad budu došli kamioni, pošto nemamo trenutno... Da kažemo, u fazi mirovanja. Inače, kad se tu radi, to mnogo drugačije izgleda. Znači, za samo rastvaranje i pripremu i kreča i reagenasa koristimo vodu, povratnu onda industrijsku vodu koja nam dolazi sa ovog našeg flotacijskog jezera. Pumpe nam transportuju tu vodu do okruglih bazena, imamo 2 okrugla bazena po 1000 kubika. To su za potrebe krečane. Znači, za naše potrebe koristimo tu vodu.
Tako da u svakom trenutku mi ne zavisimo od, šta znam, od bilo čega drugog, nego jednostavno uvek imamo vodu za korišćenje, za naše potrebe. Mi smo u obavezi, pošto imamo i neke pumpe koje kontrolišemo, naravno, uz pomoć radnika i poslovođa flotacije, sa kojima, kažem, ono, bukvalno ne usko, nego jednostavno ne postoji taj deo, što kaže da mi nismo jedno, nego smo jedna celina i odnosno čujemo se telefonom, konsultujemo ih, oni nam uključe pumpu ili ide radnik odavde sa Krečane, ukoliko nisu oni u mogućnosti, to je to. Tako da jednostavno uvek bude sve, znači ništa se ne radi na svoju ruku i bez dogovora. Da, da. Ovo je takav posao gde jednostavno ne možeš sam da za neke stvari, nego ja zavisim od tebe, ti od mene, tako da aj ti ako moramo da komuniciramo, da budemo stalno na vezi za bilo šta što se desi. Ovako prirodu kad gledamo, ove Dragane, mnogo lepo izgleda, ko bi rekao. Pa trenutno sad dok je sunce tako, da, sunce pa malo boje ove jesenje. Po svim vremenskim uslovima, znači da li je to kiša, da li je to sneg, led, uopšte jednostavno. Ako nam se ukaže prilika, možda dođemo ovde i zimi ako uspemo se probijemo. Ništa problem. Pa kako bude nama, bit će i vama. Pa jasno. Znaš, to su neke stvari gde trenutno čovjek kaže, ja vidi ovo, super, odlično. Da. Stalno su negde napolju nešto radi, inače, kažem, po svim vremenskim uslovima, to takav je posao i danju i noću, znači to da li je treća smena, to je isto nikakav problem. Oni su u obavezi to da kontrolišu, da obilaze. Tako da, kažem, to je jednostavno takav posao, takva rutina kod svih radnika vlada, da su to obaveze koje mora da ispoštuju i to je to. Znači, svaki deo mu je bitan, svaka informacija i svaki podatak mu je bitan. Da. Evo sad, trenutno, ovde negde oko 3 metra i 10, 3 metra i 20 je nivo vode koje je u bazenima. To je sasvim dovoljno za naše potrebe. Mi slobodno možemo sad i pumpu i da isključimo. Mi imamo, znači, ni potreba nivo vode u bazenima za potrebe flotacije. I mi sa tim možemo da radimo nesmetano, čak i za početak druge smene, znači da bude obezbeđena i početak druge smene sa tom vodom, koja će se koristiti, kažem, za rastvaranje kreče i reagenasa i to je to. Znači on je u obavezi da vidi i da iskontroliše nivo bazena, zato što svako prelivanje odavde, prelivanje preko ove kritične tačke, odnosno na 4 metara, bilo bi preliv dole direktno na put. A to je veliki problem, zato što tim putem dolazi nam i autobus i za prevoz radnika i kamioni koji dovoze kreč i sve drugo. Znači jednostavno napravili bi problem, da. Kad neđu jake kiše ili možda neko... Ne zavisi ovo, zavisi samo od, direktno od rada pumpe koja je dole u flotaciji. To sam mislila, znači pumpa je ta koja nema veze. Nema veze, ovo apsolutno nema veze. Ovo je znači jednostavno samo rad pumpe koja je u flotaciji i koja pumpa vodu ovde i zato je taj radnik u obavezi da stalno to kontroliše da ne bi došlo do prilivanja. Znači on je u obavezi to mu je prva stvar što kaže, mora da zna da li ima dovoljno vode za rastvaranje kreča i da li slučajno da se ne desi da napravi problem dole gde bi ta voda mogla da ošteti ovaj put. I recimo dnevno jedan radnik. Da. Koliko prođe kilometra da recimo treba za jednu smenu da obiđe sve ovo? Znaš šta, nikad ništa nisam merio. Niste merili? Da. Dobro, pitam. Onako, čisto od prilike. Pa dobro, malte ne su oni stalno na nogama, jednostavno zavisi od potrebe. Ovde su nam ti ventili, ovde su nam ti ventili ovaj, i preko koga. Znači ta prelivna cev je ovako Fi400 ventil koji direktno ide na put. Znači cev je ispod zemlje, izbačena i direktno ide na put. Znači svaki preliv ovih bazena bi direktno napravio problem, odnosno odneo sloj, površinski sloj na tom partizanskom putu, što kaže, koji bi jednostavno pravio problem za transport i radnika i kamiona sa krečom i svega drugog. Evo, Dragane, ovako obiđo smo sve, je li tako?
To je to? Otprilike sve. Da. Ovako, prvo da ti se zahvalim na ovom mnogo lepom razgovoru i lepoj priči, što smo naučili mi koji smo snimali i vodili razgovor s tobom, nego što su to verovatno naučili i slušalci koji mogu da se kladim da nisu znali da to ovako ili onako. A i sam serijal, ovaj jedan radni dan sa, sada će da bude sa radnicima Krečane, ovaj, i ima i neku edukativnu svrhu, znači da jednostavno upozna ove ljude u Majdanpeku, iako i mi mama i tata i baba i deda su nekad radili u rudniku, da malo uđu u taj rudnik zajedno sa nama i upoznaju i vas koji radite tu, a i sam proces proizvodnje koji se radi. Drago mi je da sam mogao to da podelim sa vama. E sad, što kaže, reakcije će biti verovatno ovakve ili onakve, ali... Bro, svako ima pravo da da svoj sud i da ima svoje mišljenje. Hvala ti puno. Hvala i vama. Evo, silazimo na put, pa doći ćemo i pokušat ćemo da se probijemo zimi. Bože zdravlje, tu smo. Mi smo, što kaže ono, uvek tu, bez obzira na vremenske uslove. To je naša svakodnevnica, takav nam je posao. Tu nema žalbe, pritužbe, jednostavno se sve to radi da bi sve funkcionisalo i bilo kako treba. Evo, to je taj put. Ovde je taj preliv na cev. Evo, možemo da vidimo gde bi nam napravila problem ukoliko bi ta prelivna voda, što se kaže, ono, probila na put. I nešto dole niže je, ajde da kažem, jedan pad, pošto je taj put pod nagibom, tako da bi ta otpadna voda mogla, odnosno prelivna voda mogla da dođe dole i do 11. sekcije u flotaciji. Pa i tamo da dodatno napravi probleme za prilaz bunkeru, odnosno da će to biti buldozer, neki kamion za... E, to je to. Vidiš, ovo je trenutno kanal koji je jednostavno odvaljen. Što erozija, što voda je učinila svoje da to malo propadne. E sad, ukoliko bude ovaj... Uglavnom se to ne dešava, kažem, to su retki slučajevi da se desi, zato što su, kažem, ti radnici u obavezi da to obilaze, ali ne kažem da ne može da se desi, onda bi nastao problem. Eto, to je... Dobro, nadamo se da to neće da se dešava. Ja se nadam, kažem, i ovde završavamo ovaj radni dan sa našim radnicima iz Krečane, želimo im srećan rad i do skorog viđenja. Hvala, vidimo se, prijatno.